A raz mi się zaprosić tę jedną u decembr na nas ludzie. Dok da naćeš raditi sasvim obične poslove i dobiti sasvim običnu poruku. Dođi u park. Brzo ćeš se počaštati. Obući čizmice. Sjurite ni stepenice i dođi. A u parku. Tamo ćeš me ugledati. Stojim i čekam te. Potrčat ćeš. Poljubit ćemo se i krenuti u šetnju. Nećeš ni šestim čulom predosjećati šta te čeka. Ellen, ja sam sve isplanirao. Moj snježni prijatelj i ja. Vidiš li ga? Napravio sam snješka bilća za tebe. Ima nešto da ti kaže. Samo ne znam pričati. Moramo mu izvaditi srce. Pitat ćeš me da li će ga boljeti. Reći ću ti. Ma kakvi. To je rutinska operacija. Potom ću iz njegovih grudi izvaditi kuticu. Malu crvenu kuticu. Na njoj će zlatnim slovima pisati. Volite taj što kleči ispred tebe. Princeza. Unutra je prste. Želiš? Reci da.